I znate li prilično da je obijenje zlostavljanje životinje napomenuti? Šta spada u zlostavljanje životinje, konkretno kućnih ljubimaca? Ne znam. Evo, neću da vam dozvolim da me ispitujete. A, ne moram. Da li pas vezan na lancu predstavlja krivično delo zlostavljanje životinje? Ovdje dva, tri minuta. Evo, verujte mi, šta je ova pozicija omogućava da vam ne odgovore. Pa znao si. To je smešno stvarno, ali to je praktično konečno stvarno. Pa nije u pitanju su desetine hiljada u Soborskom okrugu pasa koji se mučki zlostavljaju i umiru na lancu, mjero koje bih voda, to je nebitno sve, mi se ti tamo podali. Ali to gledajte, ja prijavljujem možda jedino, ali ljudi neće da treba nekako zbog toga, znaju ovdje. Sve to vi znate, to, a šta vi čekate, da isto? Da to reši ustavni sud, da me neko ubije, ajde recite mi iskreno su. Pa ne, evo, gledamo se uopće iskreno. Nije smešno, meni je tužno. Znate i sami da sam, pa Dragiša Ćavić, pravni savjetnik za ljudska prava i oko mene, citirao presto iz toga zakona o dobrobiti životinje. Znate da su utene skupi prizme koji samo onaj najgore djela. Da pas ne sme biti stalno na lancu, stoga sve je po njima da sme biti stalno na lancu. A to jest, je, da vlasnik radi stalno, šta hoće. Iako je stalno na lancu, iako... Ne sme biti uopšte na lancu. Uopšte ne sme biti na lancu. Uopšte ne priča, da. Jer lanac izazio Bog kratno strah krest i nam se dovoljava njegove fiziološke biološke potrebe, što jeste iz ostane života. Lanac i dobrobit nema nikakve veze da bi posunio. Ni minute, ni sekunde u tomu 24 sata. Može, eventualno ako isteruje neko auto, to su... Mislim, ja ne prijavljam takve slučaje, nisam blesa, ja to gledam svaki dan po par puta, čak su neki u kavezu od kvadrat. Oni pakao, mislim. Na 20 cm je umirao. Vi ste vaše rešenje ima o dobrobit su. Ja sam ga pred policijom odvezu. A pre toga mjeseci i pokrijavio inspekciju. I kako onda mi da znamo da ga te gazda nije puštao sa lanca već? Ja, ne smije biti uopšte na lancu. Da je izazivao lanac dvoupatnijom kod njega i ne smije da se još ne bude. Uopšte ne smije biti na lancu. Jedan sat. Ali gurati tu jednu skoro nemoguću stvar da se utvrdi od strane države, bilo kog organa, da li je stvarno pas, a postoje 7 milijardi godina su psi pored čoveka. Šta da li je? Da li je vezan i da li je nekad pušten i koliko je to ne dalje? Ne slošte da bude vezan, sad vremena ne su, to je dokazano. Pet fez. Kako? Pet koji, fez. Ajde sad vi meni recite, koji instrument bi trebalo da se, da nam postoji u rukama pet sve jedno tužnoške inspekcije da znamo po kućama kad je pas vezan i koliko je to? Mesto uopšte bi. Jel imate ideje? Jel imate ideje? Mesto bi kao sve domove. Pa isto kao za čoveka, on ima veće potrebe od čoveka za kretanje. Da mislite da je čovek vezan, isto je. Kako što bi vi kaznili koliko veze čovek, ne? Jel vi verujete da i svako dete, svaki čovek, niko ne sme danas imati ni patnju, ni strah, ni trblje? Ovo je namet. Kako bi mi to sve... Drugo je nešto kako povrećim... Kako bi mi to metafizično? Drugo je nešto povrećim odnosima što se dešava spontano i kako bi to... Ovo je nametno obavezuju i ovo je pod raznim opravdanjima opasan i tako dalje. Nemaju uslove dvorišta. Sve psihopate. I ti napadaju ljubav. Meni su napravili što snima. I upad sam od njih pogledao mi jao. Šta mislite da su napravili neko dete koje snima? Da bi su mu ubiti. Još je to dobro. A to vama nije bitno. A vi takav slokat, psihopat, koji zostavlja sve pa pređe na ljude i djecu. A, pa, Tasić. Prvo iz dobro. Pa nema toliko psihopat, to mi još je još. Nema? Pa nema. Nema, pa je skoro. Ne. Imate li vi pozitivne primere da neko drži psa? Naravno, neću da prijavljam Bože na i da imamo sad negativno obrnuto mu nazad stvari, da vidimo kako to postoji pas koji nikad nije bio vezan. Jer imate takav pozitivan primer? Moj psi nikad nisu. Jer nije vezan, nije zatvoren. A kako bi mi to znali? Na vašu reč? Gospode Bože, pa ne sme pas uopšte da bude vezan. Ako je vezan, to je za ostalje životinje. Kao kad zatekao bi čoveka. Primere, ali sa dokazima da je to tako, da ne posumnjamo da nisu nekad vezani, da li postoji taj primer u tim vašim objelascima kod kuće. Ano da se to sve može
naučno dokazati ovaj, da li to zvrstavljamo. Ja vam samo pitam u ovom sistemu kako bi znali kako možemo dokazati za ono što se ovako dokazati. Treba da znaju veterinarski inspektor i ove što meni iz medicine veterinarske. Ali to je ali čim dođu na adresu o kojom vezan, krivično delo. Ne znam, da bude vezan, to je suština priča. A to se ne primenjuje. Dobro, niste mi odgovorili na ovo pitanje koje sam... Ja sam rekao da je to ovako malo to dokazuje, da se bavi tom oblašću kao što je medicinska veterina i tako dalje. I kako onda šta? Veterinarska fakultet i tako dalje. To se obrati njima i oni će vam lako, što niste dopis posao da na njima. Da li pas, da li, pas vezan lancem predstavlja za ostanje i na sat vremena? Pa, veterinarska fakulteta, možda. Vidjet ćete da bi dobili odgovor. Dobro, ovaj čovjek kaže, baš sam ga tad vezao, a pre toga 5 dana bio sam. No, dobro. I kako ja to da dokažem? Kazniti ga, lepo, više neće biti vezu. Kako ću ga kazniti bez dokaza? Dakle, imam snimke, dobro. Sumnja. Da imam dokazne snimke. Su u principi mog posla. Na YouTube kanal. I s iste adrese po 40. Kako? Jel, jeste to vidjeli? U slučaju sumnje, ide u korist okrivljenja. Znači... Okrivljeni pas, oštućeni pas. Pa vi pas vas im zanim, da pričate za vlasnika. Koliko su sužene tu mogućnosti za kažnjavanje kroz... Zakon je jasno. Sve što je zaziva bol, patnju, jeste za ostavljanje strah i stres, a to je lanac. I to traje. I tu se vidi krugovi oko njih gde je lanac, vidi se da trava bukvalno dok je dopire lanac. Zamislite da ta trava van kruga postoji, unutar kruga je utabana, da je nema, da je to neko koji je vezan samo na sat vremena. I tako dalje. U vlasnemu vi imate već u vlasništu? Imam dva mešanca, na neki pojivi, neki biti, svi psi su isti. To je ono što se životom izostavio, čovjek ne bude biti masivno, da se to dobro da sve smo namenu štitici, da je 13 godina. Ne štitim ja nikoga. Evo. Oni bi trebali da budu iz rešta koji ih nosiš, nešto. A ne možete biti tako licitovati. Ko treba biti iz rešta kako oni treba? Koga budem dokaz. Evo, banite sad. Što ne se ritualite danas, sutra, preko ste kad imate vreme? Obiđite te adrese, imate dopis. Oni su stanovi na 132 da se nazosti. Odite na te 132. Napisali su da se vi nijedno nazosti. Svi vidjet ćete bar u stvari nešto da se zove. Preko skok. Svi na lance, u kabeze, čak u 120. Na ovaj P6 možda nema pasa više i na P6 možda... E, šta će on? Odite, odite prepodne, odite u 5 dana... Jeste li dobro, koliko je P6 postupaka završeno ili su u toku po ovim vašim prijevama? Nisam dobio neko povodno. Ko ste nije dobili povodno? U vezi kažnjavanja vlasnika? Da. Da jeste tako, oni bih oslobodili. Prema zaštitnom objektu tog krivičnog dela, gde vi vidite sebe da ste oštećeni? Zato što ste stavili meni mentor na čelo, ja kao neko ko to prijavljam. Odgovori su u klinijskom inspekciju da to nema, nije ustanovljeno zlostavljanje, samim tim nemamo ni biti kažnjeni, ni prekršajno. I samim tim ste stavili meni mentor na čelo. Ali sve to po zakonu, vi sad pričate ugovore o suprotnom, da su oni možda kažnjeni na nikog. Jer upravo veterinarska inspekcija je napisala da je sve to pozvao. Da oni nisu kažnjeni, samim tim se meni stavlja meta na čelo, a ja odgovorno tvrdim da se pitanje monstruozno dobro i da traju godinu. I vi to vrlo dobro odlično. Ja se znam. Osim tih pasa, je vama još nešto smeta u ovom našem uređenju? Pa trenutno sam živ, ali nisam to zdravo. Samo? Pa tri ozbiljno napada na mene, pokušao bistri za fizičko, niko nije kažem oslobođeni, polo traje pa nešto fijokano. Mete na čelo smo stavili, istina, bio, volim bi, loša kuća. Osam tužba. Pa, obiste, nadležni za to. Pa nismo postupali u ove, nije u našoj stvari na ovo. Pa mi isti imam rešenje, znate koji kod vas za ostanje pas? 20. Ne, ovo za metu na vas. To nije bilo, to nije bilo. Ima, vodi Svetlana Zemunović i ovaj plaći, ja mislim, 2. Februar, 28. stoji u Hrvatski. I maj. Ja prvi, 14. Stoji.
A sve imam dokumente da snimite da sam napadio. Kad sam podijel krivično. Postoji se. Kako me doneste da te mjeti. Dobro, čuo sam se. I vi ste ne ste prijavili. Kažem vam, da po sve jedne naše prijavi. Postupite se. Ovo je povredno. Ništa mi se reći. Da to rešite. Vole da vidim. Uživaštvo je dobrizvani kad imam meni. Ali je dosta neće, jel? Pa, neće. Ovo su povezani su s vama, rekli su. S nama povezani. Sa dobro nam ide. Pa da, više tužilac. To bi bilo potpuno nenormalno da ja dobijem više tužilac. A ovo sve mi se odmah nisi to hoće. Da, oceni pravno kako jeste rešenje protiv pravno i tako dalje. Da se će. Tako mi Bog. U granicama moguće. Dajte mu. Se svi šalite. Šalim. Kao što se nisam šala i vrlo... Upravo što mi se rješava, vama to u redu, možda mi kriknu. Ne mogu vam ništa pravno, mislim da postoji, ja mislim da mogu. Iako nisam pravnik, vidjet ću ništa, sve najbolje. Da vidim da vi ne želite ništa odmijeniti, to je jako interesantno. Jo, ja bih to nemala da sam nekratan stav 500 dinara. A vas to pritiska, vas to vidim, ono isto. Da sam ja netko. Zako ja, to dobro, sam pritiska, ta ekipa... Verujte mi da bi danas... Svi ljudi bili zdravi. Pa tako sreći, kako radite, gdje će biti zdravi, meni su teo i da ubiju, teo i da ubiju zbog toga. I vi ništa niste mrdili prst. Evo blizu smo onoga, odakle mi ta moć? Odakle, vi ste tužac, mogli ste da ih pohapsite ovdje. Jeste, ali znam. Napadali su me sa snimcima, pa koji dokaz veći od snimaka ima? Stavite mi na poligraf i njih ime. On dokaze sve. I oni šetaju slobodu. Nemoj da ono. Kada sam samo ovako prstom, ja nije bilo na kapsi, ja znam. Odakle nam dokaz je taj jedan trend da izađemo na sve te adrese i da je zavezan na lancu. Pomogli ste do sada ih obiđete, ima 150. Da veštačemo zemljište i travu. Ne smije uopšte biti pas vezu, ni sad vremena. Dovede za biti uopšte nikad. Trenutno, ako neko isteruje auto i tako to, i opet ne treba ni tada kada... Sve pasmine ne smije biti vezane. Ne smije, ne smije, ne smije. Zato on izaziva bol po čoveka, isto kod pasa, on imaš veći pokret, na primjer, da je čovjek vezan. Primjer radi, kažem, isto. A kod Rottweilera ili tako nešto? Ne smije ni jedan, niste kao opasan pas. Pa, pas koji se smatra opasnim treba da ima određen veliki bok, da ima 15 metara da trči kroz. A onda ne smije. Ko nema uslova ne treba da ga čuva. I oni nisu opasni, nego dobro mogu biti za stranca, oni trebaju imati adekvatne uslove da ga čuva. Druga priča. Oni da ih veže, stavaju u mali kavez i kažu boss.